kažeš, šta pričaš, čoveče, što koje puta je bilo? Čekaj, ti sad totalno sve je. Pa ne, ja sam pričala, naravno da mi nije sve jedno mnoge stvari koje se žele. Više mi je, ne, emotivno i bilo kako privar, tako to... Sigurno? Da. Vidi, 5 godina nimam. Ne, naravno, sve što ti kažem. Što se tiče ljudske strane, uspomena, prijateljske strane, opet te velike ljubavi koje smo prošli, opet tih, svi tih uspomena. Svakom se desi očigledno. Da, to je ja, tako. Očigledno mi nešto falilo, čisto. Ne, nije to problem što se desilo, jer se to dešavalo. Problem tome kako se desilo, jer ćete vi to ljudi shvatiti. To je problem. Kako se desilo. Šta je meni fascinantno? Zato sam ja došla ovde, zato ja nemam šta da krijem. Šta je meni fascinantno? Nikada ne bi ušla ovde da mi je obraz nije čist. Ti ne možeš da shvatiš kakva je to ljubav bila i kakva je to vezma bila. Ti ne možeš svoj shvatiš. Mada, vas je ubila Daljina. Ne baš, ali dobro. To samo mi znamo šta nas je ubila. A nisam kontradiktorna, nego to su bili klipovi u roku od 3 dana. Zato sam odmah rekla da kad uđeš u zadrugu, u ovu kuću, sa utiskom od onoga što čitaš i onoga što ti je predstavljeno na TV-u. Ne, stani, ali stani, ali stani. Što je nešto nešto možda predstavljeno na TV-u? Predstavljeno je, da, ali gledaj, zašto? Zato što sam, ne, stani, kad sam pričala sa Slobom i kad sam pričala sa Kio, znači ja sam prvo obavila razgovor sa Slobodom, kao što smo videli, čitala sam razne naslove, znam koliko su se volili, koliko su bili zaljubljeni, znači ne bi im radim, da bila sam i na svadbi, ali opet s druge strane, desilo se to što se desilo, ja sam samo...